Duga balska haljina krasila je Tamarino prelepo, mlado telo. Zlatne lokne skakutale su sa svakim njenim korakom. Nežni, beli obrazi stidljivo su se smeškali, gledajući ljude oko sebe. Sedela je kraj svoje tetke i stidljivo posmatrala kako mladići plešu sa prelepim devojkama. Muzika joj je taktirala u srcu i želela je i ona da zapleše. U jednom momentu prilazio je lep mladić sa očima boje mora. Gospođice, mogu li vas zamoliti za ples? Srce joj poskoči od radosti. Molećivo pogleda tetku, na šta ova smešeći se klimne glavom. Nežno je uhvatio njenu malenu ruku i poveo je na podijum za ples. Jednom rukom obuhvatio je Tanani struk i povede je u igru. Plesali su, a muzika, dodir njegove ruke i otkucaj njenog srca pomutiše joj um. Ni sama ne zna koliko je to trajalo, kad je čula da je neko doziva. Nije se obazirala na to, već je nastavila da pleše. Tamara, Tamara, dušo, probudi se. Nežan majčin glas vrati je u stvarnost. Probudivši se, prigrli knjigu koju je čitala, nasmejavši se srećno.